12. Pa kako to se vidi? Da pobedim. 13. Zdravo ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas sam izazvala na meč u stoj tenisu. Pa da vidimo ko će pobediti. Uhu! Krećemo i meč počinje. Ne, servis je tvoj. Ne, samo Tvoj. I krećemo. 1-0. ajde 1-1 izašla bi kako god. 1-1. 2-1 za tebe. 2-1. 2 zaredno. 2-2. 3-2 za tebe. Ja sam. Aha. Ah! 3-3. Ja. Ja opet, jel? Da. Dobila ti se lopta. 4-3. Pet, 3. Oh. 5-4. Šest, 4. A mali je 100, ne možeš pogoditi. Ajde sad, molim te. 7-4. Ti opet. Joj. 7-5. 7-6. Ace. 8-6. 8-7. Šta je? 9-7. Tražim onaj, kao slow motion da vidim. 9-8. Out. 10. 10-8. I Pa set ti- poen. Jel ti ili ja? Ti, ja sam poslušala. Set poen. Uuuuh! Kako? Bilo je 10-8. 10-9. 10-9. Joj, 10-10. I 11-10? Ja. 11-11. Ja sam. Ti. 12-11. Set poen. Joj! 12-12. Pa kako to se vidi? Da pobedim. 13. 13, ja. Da. Ja. Koliko je? 14-13. Ja, set poen za njega. I Još jedan. idemo sa drugi set. Ko sad servira? Ko pobedi? Ajde, ti. 1-0. Ha? Ja. 1-1. Da mi da li pratiš. 2-1. Oj! 2-2. 3-2. 3-3. Ali ovdje nema 2-7.
4. 4. Oooo! 5. 4. 6, 4. Šta? 6, 5. 7, 5. 7, 6. 7, 7. 7. Da mašem, to je najgore. Ti. 8, 8. A je, treba mi veći stol. 9, 9. Ja. Uzbudljiv meč, nema šta. 10, 9. Za koga? Za tebe. Udarila si kraj stola. Jesam? Da. 10, 9. 10, 10. Ti. 11. I meč poen. Ti si povedal. Još jedan. Revanš. Revanš. Ajde, lopis. Jedan 0 za tebe. 2 0. 3 0. Aj. 3 1. Ajde. Metanje. 4 1. 4 2. 5 2. 6 2. 6 3. 6 4. Veći stol. Jao! 6 5. 7 5. 8 5. 9 5. Ti, ja. Jaj! 9, 6. Jutro pobediš pred kraj. Kad se opusti. 10, 6. I set poen. Za mene. 10 7. To je lijepo ja kažem. 10, 8. Iiii! Moj set! Servira. Jedno. Dva. 1 1. Oooo, 2, 1. Ja. Već si se spremio. 2 2. Tri 2. Ovo kola. 4 2. 5 2. Uuuu, loše. 6, 2. Maja!
8-2, ti. Osam, 3. 8-3. Dalje sam. Kako tebi pređe, a meni ne pređe? 9-3. 10-3. Ovo je loše. 11-3. Igramo treći set. Koliko si igrao? Treći set? Isto. 11, tako. Šta je opet jedan? Da, ja ću. Žestoka borba. 1-0. 2-0. Kada na servis izgubim poen, znači da se ubijem. Šta sad? Mrežica. Pa ako udara mrežicu i pređe, računac. Ne na servisu. Aj ponovi. Koliko je rezultat? 2-1. 2-2. Šta je ovo? 4-0. 4. Vidi ovo! 5-3. Šest-3. Jao! 7-3. 8-3. Pa ti se biraš. Ne param broj, 8-3. Ajde. Pa ne znam. Čini mi. Devet-3. I moj poen. 9-4. Ti, Da. da li od kraja vratim? Bajte. Meč poen. I opet sam izgubila. I to je bilo to za ovaj video. Izgubila sam ovaj challenge, ali nikad nije kasno, sljedeći put ću da pobedim. Ukoliko vam se svidio ovaj video, lajkujte, podelite sa vašim prijateljima, kliknite na subscribe i zvonce kako bi dobijali obaveštenje kad novi video izađe. I vidimo se nekom od sljedećih videa. Ćao!